Ćao! Jasno vam je gde se nalazimo. Počinjemo trodnevni serijal u kom ću vam prikazati tri svoje omiljene radnje koje prodaju kozmetiku u Ušću. Nemojte me pitati zašto nema drugih. Drugih nema zato što po starom srpskom običaju ne odgovaraju na mailove. Dakle, danas smo u Meku. Neću da vam kažem koje dve radnje vas očekuju sutra i preko sutra, ali šta radimo? Pravimo serijal koji se zove Šta da je kupite za novu godinu. Sa idejom da vaši muževi, očevi, momci, braća, kogod želi nešto da vam kupi, nema pojma šta da vam kupi, da vam ne bi kupio sedmi crveni karmin, na primer. Vi lepo ono što vidite u ovim videima da vam se dopada, šerujete, kažete na koliko minuta i sekundi se taj proizvod nalazi i posle mi javite da li vas je neko iznenadio tim poklončićem. Šta ćemo uraditi? Proći ćemo radnju onako da vidite prosto generalno neke stvari koje su možda u ovom momentu zanimljive i onda ću vam prikazati svoj izbor proizvoda do 1000 dinara, do 3000, do 5 i do 10. U Meku ćemo do 1000 da preskučimo, jasno vam je da nema potrebe to da vam pričam. Šta htjedoh još da kažem, da, znate da u Meku popusti ne postoje, ali trenutno postoje super novogodišnji setovi koji se jako isplate, tako da ću to da vam pokažem i da vam kažem cene, da prosto eto, imate i to u vidu, a na kraju vam dajem konkretne svoje predloge. Eto, nadam se da vam se sviđa ideja, a sad idemo u radnju. E, za slučaj da ste se pitali, ovo ovde nisam počela crta mladež, nego mi se upalio brk. Tako da to je to. I još jedna stvar da ne bih morala dole da vam pišem šta imam na sebi. Na usnama imam cream sheen sjaj za usne koji se zove Loud and Lovely. Da će fokus da odredi svoje, hoće. I na očima imam pigment u koji sam apsolutno zaljubljena. Moram da ga kupim. U pitanju je... Bože, bir pola ne vidim, It's Not Easy, Having a Good Time iz Rocky Horror Picture Show kolekcije. Eto, to su stvarčice koje ja danas imam na sebi, tako da i to sam odradila. Da vidite kako izgledaju ove kutije, ovo je konkretno od sjajeva, od pigmenta je isto, samo malo manja. Kada otvorite, to izgleda tako i vidite koliko je to stvarno debela plastika, nije nešto što ćete baciti u smeće, znači ovaj deo može ceo da se izvadi napolje i imate lepu kuticu za napisac. Ovo je još jedan od setova koji se meni jako dopadaju. U ovom setu dobijate neseser, dve senke, odgovarajuću olovku za oči i crnu maskaru. Imate ovu branu varijantu, ljubičastu i crnu. Ono zbog čega se meni najviše dopada ova ponuda jesu ove senke, možda jednom uspijem da ih otvorim. Sada ćemo da vidimo. Imam dovoljno ruku. Ovo su senke koje inače ne postoje u standardnoj ponudi. Bili su oni zimus kolekcija Luring Aquatic, ako ste slučajno natrčali na nju. Evo kakva je pigmentacija. Sjajne su, ali nemaju šljokice. Potpuno savršena kolekcija. Cena jednog seta je 10.200 dinara. I još jedna dobra ponuda, to su ovi setovi četaka. Znate da Mek inače nema četke u setu, već samo pojedinačno. Gde birate jedan od ova tri seta i onda dobijate odgovarajući neseser po ceni od 9.800. U ova dva donja seta idu četiri četkice, ovde ide pet. Ako mene pitate, bi je mi favorit, ne samo brojčano, nego u smislu najšireg opusa primene. Znate da generalno Mekove četke nijedna ne košta ispod 3000, tako da vam je jasno da je 9800 sasvim lepa ponuda. Ako neko te počinje se baviš nikom, ili prosto treba više od jedne četkice. Da vam ne bih predstavljala baš sad set po set, evo ovako možete da vidite. Ovo su senke, 8 komada, cena 7100. Ovo je face kit, svašta nešto za vaše lice na jednom mestu, 9200, oni se nalaze u ovim kuticama. Mineralni set, 4 mineralne senke, sjaj za usta i karmin, cena je 12.000. I sa druge strane imamo sjajeve pomenute pigmente i još jedan mineralni set, u ovom slučaju nut. Eto, to su neke stvari koje su trenutno najaktuelnije. Pokazat ću vam i Heirloom Mix kolekciju u kojoj su nam neke stvari, malo pre nam je nastradao jedan karmin, sad ćemo otvoriti novi, ali jako zanimljiva kolekcija i to je jedino u ovoj novogodišnjoj kolekciji što se kupuje pojedinačno, a ne u setovi. Ova kolekcija još uvijek mučena, nije dobila svoj display, tako da za sada stoji ovako. Ovo je potpuno savršen crveni karmin.
Ako volite crvene termine, njega ne propuštajte. Moja četka. Zezmo se da je moja četka, pošto sam ja kukala za njom još pre nego što ste stigla po lekciji, jer sam je vidjela na internetu. I ovo moram da vam pokažem. Znači, ovo je Prabal Gurung kolekcija, najluksuznija koju je meni do sada napravio. Vidite kako ovo izgleda. A to ima, znači, što reče neko ko zlatna poluga, jako je teško, tako da je odlično za samo odbranu. Pa ako imate problem sa udvaračima, neka vam vaš dragi kupi nešto ovako. I po dogovoru prelazimo na proizvode u određenim cenovnim kategorijama. Sada smo po dva proizvoda koje koštaju do 3000 dinara, ne zajedno, nego pojedinačno. Prva stvar je uvijek za trepavice, cena mu je 2700 dinara. Izgleda ovako, uzela sam ovaj tester da vam pokažem, čisto da vam ne vadim oči sa onim. Odličan je, nikakva ni kičerica, niti uzgrijena topla voda, ali stvarno dobro radi, pogotovo za nas sa krupnim očima. Ja sam ranije često kidala trepavice jer sam uvijek imala neke koji su prekratki prosto i onda mi ovi ćoškovi sve iskidaju. Ovaj je odličan i uz njega ovdje dobijate i u kesici rezervnu ovu gumicu, zato što ona prva nastrada. Ovde. I ovo je dobar poklon zato što ne možete da pogrešite u smislu boje i slično, svakoj ženi treba dobar uvijač. Druga stvar koju imam za vas jeste Hot & Naughty 2 Black Lash. Postoje dve ovakve maskare, ovo je tamnija varijanta, druga koja ima roze, ovaj gornji poklopac, je neka kao prirodno crna, ova je ekstremno crna, to u prevodu znači da ima više karbona od one, ostavlja baš onako crnu boju, s tim što se malo teže skida, pa imajte u vidu eto i to kada budete birali. Zašto sam ja ovu ovako raskupusala? Raskupusala sam nje zato da biste vidjeli dve opcije otvaranja. Nju zovu Day & Night zato što možete da otvorite kroz ovu veću rupu, donju, i onda vam izađe maskara onako puna, odnosno četkica puna maskare, ili kroz ovu gornju, odnosno manju rupu, i onda će vam izaći čistija četkica, što je također dobro ako hoćete samo da date dužinu, ali ne i gustinu svojim trepavicama. Dakle, dve maskare, malo ne rekog dve trepavice, dve maskare u jednoj po ceni od 2900. Stigli smo do kategorije između 3 i 5000. Tu imamo dve opcije. Prva opcija su mat karmin i odgovarajuća olovka za usne. Karmin izgleda ovako, zaboravite moje nokte pošto ceo dan nešto šljakenzi. Dakle, u pitanju je Honey Love i u pitanju je olovka koja se zove, okrene, Subculture. Odlična kombinacija za sve one koje bi volele da budu Kylie Jenner kad porastu i generalno nema mnogo greške sa nude karminima, tako da ako ne znate šta da je kupite, ovo je dobra kombinacija. Karmin košta 2400, olovka 2100, dakle 4500 dinara zajedno. Druga opcija za one koji vole luksuz jeste karmin iz najnovije MAC-ove kolekcije. Ovo je najluksuznija kolekcija ikada koju je MAC napravio i tako i izgleda. Vidite kako je zlatno pakovanjce. Karmin izgleda ovako, poklopac, njegova cena je 4700 dinara, a on u mojoj ruci ovdje vidite svočeve ovih stvarčice. Crveni karmin je potpuno fantastičan, stavite ga ujutru i uveče ne mrda, jeste mat, ali nije mnogo suh. Posljednja kategorija, ona je između 5 i 10 hiljada. Ovdje opet imamo dve opcije, jeftiniju i skuplju. Jeftinija opcija jeste ovaj set pigmenta o kojima smo već pričali, koji dolazi u ovoj lepoj kutici. Izabrala sam ovaj zato što je najneutralniji, tako da mislim da svakoj ženi može dobro da dođe. Ima četiri ta beige brown pigmenta i jedna šljokica. Ovo su one zlatne koje sam nosila u jednom od videa pa vam se to dopalo. Cena ovog seta je 6400. Važno je da vam kažem da MAC ima spremne lepe orako kutice, odnosno kesice za ove novogodišnje setove. Nažalost, druge stvari koje kupite nemamo opciju da pakujemo kao poklone, tako da ako volite još lijepo upakovano, onda razmislite nekog drugih setova. Druga stvar jeste također iz prethodno pomenute luksuzne naše kolekcije. Ova stvar je nešto poprilično novo, dosta žena sa tim još nije upoznata, u pitanju je Cream Color Base. To je kremasta struktura koja može da se koristi na raznorazne neke načine. Ako ja ikad uspijem da otvorim, uspjela sam. Izgleda ovako, gore je ogledalo. Već sam vam pomenula, jako je teško. Kažem, kremasta struktura može da se koristi i kao karmin, kao sjaj za usta, znači samo onako blago, možete stavljati na oči, na obraze, gdje god vam se ište. Jako je pigmentisano, jako dugo traje, tako da imate apsolutno moju preporuku za ovo. Njegova cena je 9900. To bi bilo sve što se tiče MAC-a. Vidimo se sutra. Ćao!